pušteno, tako nešto. U posljednjih par dana sam baš počela da sanjam to. Majke mi jesam, sanjam i ustanem onako baš uznemirena. Dobro, danas si sanjala i mog Čaleta. Kažu da sto neće desiti. Sanjala sam da je on meni govori kako je sve bila fora, kako on voli nju, kako se oni stvari vole, kako sam ja samo tu bila, eto, čisto tako, čisto radi fore. Da, neće, to bi čitao sam ja Junga, snovi, neće se dobiti. Baš danima komentarišem njemu i Sanji, Andrijani za naslednika, kako mi to onako malo znemiri. Naravno da bi mi bilo, to bi bio, mislim, najveći poraz za mene. Zato što sam se toliko, ono, po meni ponizila i ispala svašta ovde nešto zbog ove ljubavi kao neku seriju, tako da smatram bi to bio najveći poraz za mene i mislim da posle toga bi se dosta promenila što se tiče ljubavi i ne znam, sigurno. Juče sam mu rekla, baš možda komentarisao i to sam rekla kao kad bi to uradio, da bi mu se... Uživo bi mu zagorčala, bukvalno, zapamtio bi dan kada... Uživo bi mu zagorčala. Zapamtio bi dan kada bi... Ja se nikad nikom nisam svetila, niti prebacivala za bilo šta. Možeš jednom reći, ja ne mislim tako. Tako da, ne mislim. Da, ne mislim da bi se to desilo, naravno, ali kada bi se desilo, povukla bi se sigurno i izdržala sama do kraja i ispala car. Pobedila, verovatno. Kristina, hvala.